Nešto pre podneva ovde na Centralnom gradskom trgu u Smederevu prisustvujemo događaju koji je izuzetno važan danas, koji bi trebalo da ozvaniči ono što je projekat Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Srbije, podelu i uopšte ustanovljenje penzionerske kartice nove generacije. Mnogi naši penzioneri su se prijavljivali za ovu opciju koja će značiti mnogo za sve njih u prilikom kupovine, ali i ostvarivanja svih ostalih usluga, kupovine dobara i svega onoga što je njima potrebno u narednom periodu. U Centru za kulturu u Velikom holu potpisani su ugovori između predstavnika PIO fonda Srbije, generalnog direktora Relje Ognjenovića, ali i direktora Smederevske filijale PIO fonda Srbije Milana Perića sa firmama koje su pristale da budu deo ovog fantastičnog, lepog projekta za sve penzionere. Ovde iza nas usledit će podela penzionerskih kartica, ali i izjava nadležnih. Dakle, penzionerske kartice nove generacije postaju stvarnost od danas. Evo nas konačno na Centralnom gradskom trgu gde predstavnici Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Srbije prisustvuju podeli penzionerskih kartica nove generacije. Videli smo malo čas u Centru za kulturu da su potpisani ti ugovori u Smederevu i to je jedna fantastična priča koju sada mi prisustvujemo i svedočimo ovde u Centru Smedereva. Relja Ognjenović je direktor, generalni direktor Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Srbije. Jedan prelepi dan i prelepa atmosfera ovde, mnogo ljudi i odlična priča. Tako je, pre svega jedan prelepi projekat i inicijativa predsjednika Aleksandra Vučića je urodila plodom. Pokazalo se po interesovanju u svim gradovima i ovde u Smederevu da smo načinili pravi korak pomoći penzionerima. Dakle, nije samo povećanje penzija koje je bilo istorijsko od 20,8%, već smo najavili novo povećanje od 10% u drugoj polovini godine. Ovo je još jedan vid kako ćemo mi direktno pomoći našim penzionerima i kako pokazujemo da se odgovorno ponašamo prema njima. Tako što će im direktno pomoći u njihovom novčaniku, u njihovom domu, da osete da njihov dinar vredi više, a s druge strane da osete da je država brine o njima. Mi smo angažovali veliki broj državnih institucija u Smederevu koji će dati određene popuste, ali takođe pozvali privrednike koji su prihvatili i postali društveno odgovorne firme koje će takođe dati popuste ovde u Smederevu i našim penzionerima omogućiti nove benefite koje će iskoristiti putem penzionerske kartice nove generacije. Nadam se da bit će taj proces edukacije naravno i dalje prisutan. Morat će vaši saradnici ovde iz Smedereva naravno i svi ostali da ljudima objašnjavaju, ali je jako važno da svi prisutimo u tom činu i da započnemo jedan novi proces, a to je da penzioneri koji imaju manje primanja nego zaposleni i dalje budu povlašćeni i da imaju neke benefite. Dakle, taj proces i to korišćenje nije previše komplikovano, tako? Pa pre svega mi smo došli ovde penzionerima, što se kaže, na noge, kako bi mi njima bili na usluzi, kako bi njima objasnili sve benefite koje kartica pruža, ali i način korišćenja. Gledat ćemo da vršimo i obuke penzionerima za korišćenje tih aplikacija koje su u pripremi i koje će biti njima na usluzi, tako da i moji saradnici, direktor filijale Smederevo je ovde i svi ostali naši zaposleni u fondu će biti na usluzi penzionerima. Ja vama želim ugodan dan ovde u Smederevu i naravno ovo druženje sa našim najstarijim sugrađanima, a njima želimo da ove kartice što duže koriste, to je najvažnije, tako? Hvala. Iz Smedereva, sa trga gde su podeljene prve kartice, ali i potpisani ugovori u Centru za kulturu, javlja se novinarka CNN televizije Zoran Jovšić.